Ono što se potpuno izvesno može očekivati jeste da će Aleksandar Vučić da pokrade izbore u nedelju. I to nije ništa novo, jer u suštini on je izbore počeo da krade daleko pre nego što ih je raspisao. I u stvari Vučić je izbore počeo da krade odmah nakon 2012. godine kada je došao na vlast i od kada u principu poštenih izbora nije ni bilo, a intenzivno u posljednjih nekoliko godina gotovo da više nema ni političkog života, pa je samim tim praktično iluzorno pričati o tome da će se u nedelju odigrati nekakav praznik demokratije, da će u nedelju biti izražena slobodna volja građana. Naprotiv, dakle, u nedelju će biti završena izborna krađa. Vidimo da je ova završnica sada posebno inovativna, da tako kažem, jer su štampani brojni pozivi za glasače koji su fantomski, dakle ljudi dobiju na svoje adrese brdo nekih fantomskih poziva. Vidimo da sada naprednjaci, pošto je to već sad postalo zaista očevidno u čitavoj zemlji, da oni sada danas nose džakove, da Orlić poručuje da je to u stvari opozicija lažno štampala, što je naravno laž, imajući u vidu da bi to onda bilo zaista teško krivično delo, lako utvrdivo i da sigurno to vlasti nikako ne bi promaklo, nego oni naravno lažu i unapred pokušavaju da spreče svaki eventualni bunt u nedelju na izborima, otuda su i ove pretnje Vulinove velike i lažne upozorenja da neke grupe se spremaju da spreče izbore, da ne znam šta rade, dakle sve to opet nije tačno, jer opet kažem, Aleksandar Vučić će izbore pokrasti, on ih već krade i pre nego što ih je raspisao, on će u nedelju uveče daleko pre Republičke izborne komisije i pre Gradske izborne komisije u Beogradu da saopšti rezultate izbora na način na koji je saopštio i rezultate pokradenog referenduma. On će saopštiti, dakle, one rezultate koje on bude hteo i koji njemu budu odgovarali. I to je izvesno. I ajde prosto da ne lažemo jedni druge, i mi koji na izborima ne učestvujemo i ovi koji na izborima učestvuju. Dakle, to je nešto što se moglo i očekivati. I to je nešto što je postao, opet kažem, manir, posebno u nekoliko poslednjih izbornih procesa, gde je kulminacija zaista bila na referendumu, gde videli ste na koji način su saopšteni rezultati, a onda je Republička izborna komisija to peglala i tako dalje i tako dalje. I sada će isto to da bude. I sada će isto Republička izborna komisija u kojoj Aleksandar Vučić ima apsolutnu većinu to da prepeglava. I opet da kad kažu ima opozicija nekoga, pa brdo opozicionih članova Republičke izborne komisije su u stvari naprednjaci, njihovi pravnici, njihovi advokati koji su maskirani u opozicione članove Republičke izborne komisije i Gradske izborne komisije u Beogradu. Oni će verifikovati rezultate onakve kakve Vučić bude saopštio. Očividno je takođe da nekakva strana intervencija se ne može očekivati, tako da Vučić računa da će mu ova izborna krađa i proći. I da će on onda sebi pre svega obezbediti petogodišnji mandat. I zato on, dakle, toliko radikalno, i zato je toliko ubacio tih fantomskih birača, i zato su to desetine hiljada takvih ubačenih, zato su milioni poziva već obavljeni. Dakle, call centar Srpske napredne stranke obavio više miliona poziva pritiska na građane da glasaju i obavit će još nekoliko miliona poziva do nedelje. I takođe ucene, prinude, podmićivanja, i na taj način on planira da dobije više od 2 miliona glasova za sebe. To mu je jako važno, da dobije preko 2 miliona glasova za svoju predsjedničku trku i da završi izbore u prvom krugu. Kad kažem dobije, u stvari da namakne, da saopšti da je dobio 2 miliona glasova i više, i da onda, zato je i rekao u emisiji da preko 60% mora da ima, da će sve drugo biti neuspeh, to je oko 2 miliona glasova, on planira i jače od toga, da niko ne može da mu prigovori i da on onda može nakon izbora da pravi nekakvu kriznu vladu, da ponudi građanistima ili delom ovih građanskih političkih opcija koji će ući u parlament, da uđu u tu vladu, da onda lagano pravi otklon od Rusije, sankcije prema Rusiji, ali ne on kao, nego ti koalicioni partneri koji su ušli, i on će napustiti Srpsku naprednu stranku, i to je evidentno, verovatno će preuzeti Ana Brnabić, da bi isto tako Zapadu dao garancije da će u Srbiji sve biti u redu na način na koji je to Zapad zamislio. To mu je ideja.
I šta u tom smislu se može uraditi? Mi kao stranka, to je poznato, Narodni slobodarski pokret, nismo uzeli učešće ovim izborima. Pozvali smo od prvog dana da što više ljudi na izbor izađe i da glasa protiv Vučića i njegovih listi. Namjerno kažem listi jer ima dosta i ovih svojih lažnih opozicionih. To i dalje ponavljamo, dakle potrebno je da što više ljudi izađe, da mu makar malo otežamo svi zajedno tu krađu koju on već sproveo i ovo je samo finiš krađe. I sa druge strane da građani vide uživo, jer mnogi nisu videli, mnogi čak možda i ne veruju šta se dešava na izbornim mestima, pa da vide to uživo kako je to stvarno u praksi, da bismo znali da se pripremimo za naredni period koji dolazi, koji će biti veoma težak, imajući u vidu rat u Ukrajini, imajući u vidu svu krizu koju kreće, i ta kriza će zahvatiti i Srbiju i vlast Aleksandra Vučića. I zato on gleda da što ubedljivije dobije, da pokrade, da sebe osigura, a da posle trguje sa vladom i lagano da uništava naprednjake i da prepušta vlast u narednom periodu, prvo da skine odgovornost, jer ide teško vreme, vreme bez para, vreme bez kineskih kredita, vreme pod američkom potpunom dominacijom u međunarodnoj politici u ovom regionu, jer smo, Rusija je zaokupljena sada Ukrajinom, jedno vreme sigurno neće fokus imati van tog sukoba koji je sada akutan. I dakle, Vučić to sve zna i on će planirati i planira da neko nađe žrtveno jagnje preko koga će da izvrši neku tranziciju vlasti na ove neke građanske strukture i u naprednjacima, te, da kažem, zapadne, soroševske, žute, kako god hoćete da ih nazovete unutar naprednjaka, zajedno sa ovim nekim građanistima koji će ubaciti u parlament na ovaj već način na koji sebi bilduje podršku. Dakle, što više građana da izađe, ne bi li videli šta se stvarno dešava, da preuzmu odgovornost, dakle, da znaju za naredni put, sa čime se suočavamo mi koji se politikom bavimo, sa jedne strane, i sa druge strane, da mu makar otežamo da mora više da namešta, da ta krađa bude još očiglednija, ne bi li posle toga, a naš poziv i moj lični poziv drugi je da opozicija koja će ući u parlament, ova prava opozicija, dakle ne ove Vučićeve liste, da ona ne uđe u skupštine i da na taj način ne dobije Vučić baš potpuni legitimitet za svoju krađu i da njegova mafija ne dobije potpuni legitimitet. Jer je opasnost ovog izbornog ciklusa ta da će izaći zaista puno ljudi na izbore jer su motivisani i pričom da Vučić može da padne. I on je naterao deo birača da izađu. Po nekim pretpostavkama najmanje 55% ljudi će izaći. To je ozbiljan legitimitet. U smislu, prosek evropski ispod 50% izlaznih na izbore, dakle on će imati legitimitet. Ako mu ga opozicija, ova parlamentarna, koja će biti od nedelje prizna, to će biti haos. Jer onda ćemo mi ući šta u politički život u kome će se u okviru parlamenta pričati o ne znam čemu, pa će onda, ne znam, Marinika Tepić da podnese amandman, a ovi će da odbiju, onda će Marinika da se buni što su odbili amandman. Mislim, ljudi, da se ne lažemo, tiranija i diktatura koju Vučić pravi i koju u stvari već ima dugi niz godina, ali sada on planira da je zacementira, se ne ruši ipak na taj način. Ona mora da se ruši van institucionalno i zato je bitno, dakle, da opozicija ne uđe u skupštinu. Sad tu ima više modela kako može da ne uđe u skupštinu i da onda zajedno sa nama, koji smo svakako van sistemski i van parlamentarni, a nije Narodni slobodarski pokret jedina takva partija, ima još, i zajedno sa nekima koji će sada shvatiti da ih je Vučić prevario i da im neće dati da uđu u parlament, da ih je navlačio sve ove godine unazad, svi mi zajedno, dakle, a prevashodno sa građanima koji će početi da se interesuju za politiku zato što politika utiče na njihov život, moramo da napravimo jedan taj široki front koji će onda van institucionalno da krene da delegitimiše vlast ovu, koja će se uspostaviti, opet kažem, izvesno posle ovih pokradenih izbora koji će biti održani. Ja ovo ne govorim pesimistički, dakle, ovo cijela opozicija zna, mislim, bez obzira što naravno u kampanji vi govorite da ćete da pobedite, da je blizu kraja i tako dalje. Nažalost, nije tako, jer ima mehanizme krađe i podršku Zapada još uvek da može krađu da sprovede u delo. Mislim, iz raznih razloga ga Zapad podržava. Međutim, ta kriza koja čeka vlast,
sa time da moraju dovedu sankcije Rusiji, sa time da nema više kineskih kredita, sa time da nema više na taj način mogućnosti da oni lako naprave igru pa da delo rade sa Rusima, deo sa Amerikancima i tako dalje. Dakle, u takvim okolnostima kriza politička i pre svega društvena i socijalna će biti permanentna i na bazi toga ćemo mi skršiti režim Aleksandra Vučića, ali samo ukoliko on u nedelju ne dobije legitimitet za kojim traga. Kažem, taj legitimitet neće dobiti ukoliko što više građana izađe pa da mu se oteža krađa, a onda da prava opozicija ne prizna rezultate, ne uđe u Skupštinu i da što pre napravimo jedan novi politički dogovor o novom funkcionisanju opozicije, jer se vidi da ovo nas ne vodi nigde. Od 2016. do danas je prošlo 6 godina, rezultati, evo ja unapred sada kažem, opozicije na ovim izborima neće biti ništa bolji, čak možda budu i lošiji nego 2016. I bit će ono gde si bio, nigde, šta si radio, ništa. Ispostavit će se dakle da ni sve otvorene afere, ni bojkot izbora 2020. ni ništa nije oštetilo aparaturu Vučićevog režima, kriminalnu, koja je sposobna da pokrade izbore. I mi, dakle, moramo da se bavimo u narednom periodu rušenjem te aparature, ali stvarnim rušenjem i ozbiljnim motivisanjem ljudi da se u politiku vrate. Jer je ta kriminalna aparatura, a to smo videli ove svedoke sada koji se pojavljuju, ovoga koji je pričao kako izvesni Gligorijević Puki, koji je iz Zemunskog klana bio robijao 15 godina. Čim je izašao s robije, odmah se učlanio u Srpsku naprednu stranku i zbog dobrog vladanja za kratko vreme postao prijatelj sa Andrejom Vučićem i Danilom Vučićem, govorim šta je ovaj čovek svedočio, odnosno ušao u sam vrh politike. Ja znam pouzdano, pošto prosto se politikom bavim, da je taj Puki bio vrlo moćan u naprednjacima, deo batinaških struktura, neko mu je tu moć dao, mogo je samo Vučić da mu je da, niko drugi. E sad, taj Puki nije jedan, tih Pukija imate koliko hoćete. Velja nevolja nije jedan, imate ih koliko hoćete. To je mehanizam kojim je Vučić i ovaj put pokrao izbore i to je mehanizam koji mi moramo da mu demontiramo snažnim udarima u njega, direktnim konfrontacijama i sa druge strane ozbiljnom motivisanošću ljudi da se u politiku vrate. Kada se običan čovek vrati u politiku, onda Puki neće imati mesta. Pukiju će biti teže i tim raznim Pukijima i nevoljama i ostalim kriminacijama da tolike ljude zastraše. E, zato je bitno, dakle, da nađemo novi model funkcionisanja. Sada da ova parlamentarna buduća opozicija ne da legitimitet Vučiću, to je jako bitno. I sa druge strane, da vrlo brzim, širokim dogovorom napravimo jednu platformu opozicionu, ukupnu, zajedničku, kako god hoćete da je nazovete, i da bez sujete, bez nekakvih priča, jer vidimo, dakle, ovo ne ide nigde. Videćemo, u nedelju uveče videćemo da, nažalost, ne ide nigde. Ali srećna okolnost, kriza globalna, promenili su se vetrovi, probleme Vučić ima da sedi na svim stolicama, nema više zaduživanja, Kinezi više ne daju kredite i sve to će dovesti do kraha jednog sistema u kome ti razni kriminalci dobijaju sve da bi donosili glasove, da bi krali, da bi pljačkali, da bi radili sva ova zla koja su radili do sada. Dakle, ovo je, bez obzira na sve, bit će Pirova pokradena pobeda Aleksandra Vučića i mi moramo, dakle, na nama iz opozicije je da nađemo taj model u kome ćemo funkcionisati u budućem periodu. Prvi korak je motivisati ljude. Ja još jedno pozivam, izađite što masovnije na izbore i glasajte protiv Vučića, da vidite kako to izgleda u praksi i da vidite kako kradu u praksi, da moraju još više da kradu pa da budu još očigledniji i sa druge strane da mu otežamo. A opoziciju pozivam, nemojte ući u Skupštine, hajde da napravimo platformu zajedničku, kombinaciju institucionalne i vaninstitucionalne, da nagrizemo ovaj tiranski režim i da onda možemo da iskoristimo vreme koje je pred nama, da ih konačno oborimo, da ih stavimo u zatvore. To je jedini način kako Srbija može da izađe iz jednog lošeg sistema.